O da, TV veče s mojim drugom. Ideš na sastanak sa Lois? Nimalo poštovanja. O, gde si ti, maleni? Ne. Ustaj, druže, ajmo šetnja. Imam vlasnika. I on je Superman. I budan se. Moj pas je najbolji. O, ali nije baš najbolji sa drugim životinjama. Ovo izgleda odvratno. Kako odvratno? Njuškanje je jedna od većih radosti psećeg života. Uzlizanje svakog dela tela, a ja se ližem sve vreme. Pa, to objašnjava zadah. Warner Brothers predstavlja... Supermene, ja sam Lulu i ti ćeš kleknuti predamnom, te i obično. O, kakav si ti medenjak, medeni. Šta se dešava? Ti si me ranio. Trebalo bi da sam znatno mrtviji, jel da? Svi imamo super moći. Još radim na ovome. Nisam ništa videla. Ovog leta. Jesi li dobro? Moj najbolji drug je u nevolji i morate da mi pomognete. Znaš šta kažu za pse, zar ne? Ne dajte nam čokoladu. Mi volimo bezuslovno. Samo zato što su super. Mi smo samo ljubimci za zila. Ne znači da su heroji. Ali smo jači nego što misliš. Pomoći ćemo ti da spasiš gazdu. Pase, pokreni pseći štit. Šta je pseći? Eskiviraj! Odličan štit. To je izgledalo veoma bolno. Zašto nisam dobio magični čekić? DC Liga super ljubimaca. Vidi šta ja imam. Gumi Bruce! Donesi! Ako ovo nije licencirana igračka, ima da skrenem s uma. Uskoro,